A ljudi moji, nedeljom ujutru pregledati sve te storije sa izlaska od sinoć ludnice. Ali video sam i po mnogim drugim da su neki u putu i da ne pada kiša, da nije mokro. I sad sam već pogled na vremensku prognozu. Tek od 2 popodne će nešto da pada, što je malo promijenjena prognoza, malo je bolje nego što je trebalo da bude. Ne znam šta kaže Vanka. Pa da. It's an old man. Suvo. Sad ne bi bilo loše. Ja nisam uprobaj zato što sam se nadao. Mada bit će blato sad, pitanje koliko. Sad ćemo malo da kad jedem obrišem lanac, podmažem i stavit ću krampone na sprinteri za svaki slučaj. Like da skuvam taj doručak maratonski. Kako je sam ovo se ne našao za 80-90 dinara po kile. To je što god. Kad pre. Sad inače, ja tu bacio kuvanih jaja. To je idealno za ovako dužu trku, ali pošto nemam kokoših jaja, ovako, malo da se zaproteiniše što god, onda ja to izmešam i to. Inače, ne sad samo pred trku, je jedan od najbrže moguće spremljenih karbo-proteinskih užina, što onako redovno pojedem i preko dana i posle treninga i kad sam baš gladan, kad se puni hidratima, bilo kad ono to uvijek možeš pojesti i nije realno puno kalorija, dok se to malo još oladi, aj krampone da nabacim. Koliko su lepe ove sprinterice. Ovdje ide ovo. Ajde sad, ja ne moram šat cigar uzimam. Druže. Dobro je, već sam pomislio da je oblazno navoj pošto je preskočio, ali to je tako pošto je guma ova gore kramponi i to je to. To je to. Sad još malo Instagrama. Klik, to je rešeno. Htio sam da stavim providne staklene naočare, ali s obzirom da će vrlo moguće i da prži, a ovo opet nisu previše tamna stakla, znači mogu u šumu sa njima, ostaće crna. Juče nisam čak ni pio kafu, a danas sam na ivici života, pazi ovo. Dajte stipendije. Dadam. Zamisli nedelju da ostaneš kući i ništa ne radiš. Za biciklistu nikad izbudljivo, bukvalno. Može se obući. I eno, znači bajk podmazan ovdje, odlučio sam za crnu kacigu, zato što će vjerojatno biti blata. 6 gelova za svaki slučaj, znači u posljednjih 2 sata otprilike. U prva 2 ću jesti čokoladice, banane. Pa ako bude baš loše onda ću sve gelove pojesti, ali vrlo moguće da neću. Dovoljno je toplo, neću obući rukave i nogavice. Pumpa je tu, sve guma tamo i to je to manje više. Malo tamnije sam se obukao zašto će sve biti blatnjavo, ali to je to. Sad idem malo kroz Kamenički, treba mi 35 do 45 minuta gore do Popovice, tamo uzmem broj, sve to neću da snimam. GoPro da ne trošim bateriju da ostane za trku. I ako neko nešto snimi, onda ću ja to da ubacim u video i ako ništa drugo, sad smo na startu već, ljudi. Yeah.
Vani, koliko je bilo? Ej, dao si Borisu 6 minuta. Subotu te zove, ne budem me zeznaš. Subotu, dobro. Zatim na 7. poziciji Milan Lazić, Invicta Bike Novi Sad, da se dobro prošle. A nije, Recycling Novi Sad, neko je pisao drugačije, sorry. Recycling. Dobro. A sad onda Invicta Mudrinić Saša, da vidimo. Nije tu, 6. pozicija. Dobro, pozdravite ga puno. Dobro, idemo, 6. nije tu, nekako ćete mu uručiti već. 5. pozicija, Branislav Knežević, Novi Sad. Ovo gosti iz Niša, na 4. poziciji Milan Nešić, Orlovac, Niš. Tu. Da ima na majici, piše crna trava, ali dobro. Orlovac, crna trava, šta je? Orlovac, dobro. 3. mesto medalja, Nenad Rabasović, Recycling Novi Sad. Nenad zvani Nešo. Što bi rekli, šo je bre Nešo? Aha, dobro. 2. mesto, takođe Recycling Novi Sad, Boris Popović. I 1. mesto. Sad svi onako lupate. Mantra. Aleksandar Roman, Partizan Beograd! Pazite sad ovo. Šta misliš? Šta misliš? Pa ne štijem odrati to. Pa ti ćeš. Stvarno? Pa ti. Pa šta jesi to dobio nagradu? Da. Kako to vola neki veliki? Pravi. Zavališ lepo. Košnica, vata, Pa lakši je ovaj nego onaj. Malo se povuci nazad, ti ramenima, leđima se tako opusti nazad. Tako, to ti je lakše. Sam pogon kao malo da se čuje, ali sad ću to da zategne. Nije to pogon, to sić se. Onda dobro. To sić, ovo tu kad sedne. Onda dobro. Ovo opruga, vidi. Onda dobro. Onda valja. Tako vidi, lagano ide. Da, samo se bojim da će mi ga ukrasti. Neće. Kako ga zaključaš, kako ga zaključaš? Znam da će ga zaključati. Svaka čast. Pa, da.